Zbog velikog interesovanja građana u nedelju se nastavlja akcija besplatnih preventivnih pregleda, a prvi put njom će biti obuhvaćena i deca predškolskog i školskog uzrasta. Sprovode se u 200 zdravstvenih ustanova širom Srbije, a koji pregledi će se obavljati, reći će nam naša Nada Zelić Uzunović. Nada, dobar dan. Reci nam pre svega kako će izgledati akcija i gde građani mogu da se jave. Preventivni pregledi zakazani su za nedelju od 8 do 17 časova i, kako si rekao Milenko, ovog puta u fokusu su deca predškolskog i školskog uzrasta kojima će pedijatri pregledati kičmu, stopala i celokupan lokomotorni sistem. Više o samoj akciji reće nam zamenica pokrajinskog sekretara za zdravstvo, doktorka Snežana Bojanić. Hvala vam najlepše što govorite za Razglednice. Evo, nastavljaju se akcije ovog puta, kako smo i rekli, u fokusu su deca. Mi se nalazimo ispred dečije bolnice. Da li će upravo ovo biti jedna od lokacija gde će moći da se obave preventivni pregledi? Naravno, pošto po prvi put od kad se obavljaju već nekoliko godina preventivni pregledi, uključeni su i mali građani Vojvodine. Ovoga puta, kad je u pitanju Novi Sad, na dva mesta će biti pregledi, dečija bolnica i dom zdravlja na Limanu, gde će se, kao što ste već rekli, pregledati lokomotorni sistem, znači kičma, grudni koš, stopala, pregledaće fizijatri i pedijatri i oni će, naravno, odmah upućivati na dopunsku dijagnostiku ili terapiju, već kako se šta otkrije. Šta je ono što treba da znaju roditelji koji dovode svoju decu? Da li su im potrebni bilo kakvi uputi, knjižice ili šta već? Ne, pregledi su besplatni, ne treba nikakvo zakazivanje, ne trebaju nikakve knjižice, oni će doći, obaviti to i bit će verujem zadovoljni. Ali da ne dođe do zabune, ovog puta su takođe uključeni svi drugi građani kao i u ovim redovnim akcijama, ali tako? Jeste. Obavljaju se na teritoriji cele Vojvodine 9 opštih bolnica, 2 specijalne plućne bolnice u Zrenjaninu i Beloj Crkvi, Univerzitetski klinički centar Vojvodine, Dečija bolnica i 44 doma zdravlja. Pregledaće i decu, i male, i velike. Što se tiče odraslih, ovo takođe imamo po prvi put jednu vrstu pregleda. Radi se o plućima. S obzirom da u Vojvodini ima veliki broj ljudi koji oboljevaju od karcinoma pluća, svi stariji od 50 godina sa pušačkim stažom preko 30 godina će biti poslati na rengen u cilju prevencije i ranog otkrivanja raka pluća, a pre toga će kod specijaliste za plućne bolesti obaviti auskultaciju pluća. Evo, negde smo to i u najavi rekli, veliko je interesovanje zaista za ove preglede. Da li imate neke informacije koliko pregleda je u Vojvodini obavljeno tokom ovih akcija? Tokom protekle nedelje obavljeno je oko 7000 pregleda i oko 500 ljudi je otkriveno da imaju patološke promene i upućene na dalju dijagnostiku. Te promene su najčešće povišen krvni pritisak, šećerna bolest, aneurizma aorte, zatim tu su kamen u žuči i bubrezima, ciste na bubrezima, dakle to su najčešća oboljenja, masna jetra, znači sve u stvari posledica naših stilova života. Nadamo se da ćemo ih i promeniti. Doktorka Bojanić, hvala vam najlepše što ste govorili za Razglednice. Dakle, preventivni pregledi zakazani su, kao što smo i rekli, za nedelju od 8 do 17 časova u 200 medicinskih ustanova širom Srbije. Toliko. Hvala, Nado, na svim ovim informacijama.